Gospodin Danilo Lazić, 4. vojne policije pri 125. motorizovanoj brigadi. U ono slavno vreme, kada su samo pravi ostali na svom mestu. Gospodine Laziću, hvala vam puno što izdvojili malo vremena, popričate sa nama i... Kažite mi, vi ste bili redovan vojnik, ili tako? Da, u sastavu 100 vojne policije, 4. vojne policije 125. brigade. Kad ste otišli na služenje vojnog roka? Pa prvo 23. juna u Podgoricu, u kasarni Masline. Tu smo imali ubrzanu obuku, možda neki 3,5 meseca do septembra, da bi jedan vod od ukupno nas stotinak došao u Mitrovici, ostali su prešli u 52. bataljonu vojne policije u Prištinskom korpusu. Posle nekoliko dana kad smo stigli u kasarne, imali smo terene na Voloviku, ne znam, tu je bio komandant borbene grupe, potpukovnik Momčilo Vojinović, i cijele 98. sa isturenim komandnim mestom išli smo i prema granici, jer sama brigada je bila mnogo razvučena po tim terenima, od Mitrovice, Peći, Dečana do same Đakovice, do same Karavola. Kažete mi, vi ste otišli u vojsku posle srednje škole, ali tako? Da, posle završene srednje škole. Redovno, da tako gažem. Tako, 19-20 godina, 19 godina. I dobro nije bilo ono brige tipa, joj, samo da ne odem na Kosovo, ne znam, hoće li me promašiti tih godina? Pa, mislim da se znalo negde da ćemo svi na kraju tamo da... Posle te ubrzane obuke u Podgorici, rekli su nam da će biti prekomande sada. Tačno u kojoj kasarni, ovi su bili u 52. batalju, moji klasići, otišli, a mi smo u 125. brigadi vojne policije. I te 98. imali smo, recimo, susreta sa šiptarskim teroristama, često, čak iz moje čete je 8 vojnih policajaca zarobljeno u području Bajgore, na Starom Trgu. To je bilo još početkom 99. da bi ubrzo krenulo bombardovanje već. Znalo se krajem marta da će biti bombardovanje. Izmešteni smo bili iz kasarni. Cijela brigada je otišla prema graničnom pojasu. Mi smo posle pada Karavole, posle dva dana otišli tamo, 12. aprila, ja sam konkretno ranjen 16. aprila. Već samim tim kad smo kretali iz sela Batuša, bile su te grupe koje su upadale na našoj teritoriji. Kažite mi, da se malo sam vratio na 98. pošto ste vi, momak, mlad, bili tako... Kakav je prvi kontakt ono kada dođe do borbe, kakav je osjećaj bio, bilo nekog straha, bilo neizvestnosti? Imali smo dobru obuku, iskreno da budemo mi u sastavu vojne policije, imali smo dobre starešine, dobar starešinski kadar. Sve to nam je, taj kolektiv je bio dobar, drugarstvo, što kažu, to je ono, u tom smislu da smo svi bili kao braća, eto. I kad je otprilike bilo? Znači, vi ste otišli u junu, kad ste već negde u septembru ste vi bili? Odmah na terenu u septembru, posle završeno ubrzano. Dobro. I je li bilo nekih većih sukoba? Pa, bilo je upada na samoj Karavoli, bilo je upada još čitave 98. povremenih periodičnih upada. E sad, mi smo obavljali taj vojno-policijski posao i držali isto i imali smo neka čišćenja šiptarskih terorista u pograničnom pojasu. Teren nam je bio donekle poznat u tom pograničnom pojasu od Junika do letnje Karavole, Jasiće, tu je već 98. poginuo načelnik 63. padobranske Goran Ostojić. Čuli smo, mislim, znali smo taj podatak, znali smo da je gore, da su stalni upadi, redovni upadi, da su, nisi mogao da osiguraš tu teritoriju, pa ja mislim da je bio kordon vojnika, da su se držali ruku za ruku, jednom se ozlomi ruka, ovom bi se
on bi prošao, Šiptar bi prošao pored tog kordona. Ne znam kako bi moglo drugačije da se obezbedi sam teren. I sami uslovi, kad smo se penjali na Karoli gore, veliki napor, puna ratna oprema, sneg do pojasa, mislim, mislim, treba čovjek upotrijebiti neke nadljudske napore da bi sve to izdržao i eto. Sami ste rekli, znali ste da će biti u martu napad. Jeste vršili neke pripreme da budete spremni za taj napad u martu ili kako to bilo? Pa, bilo je, eto, bile su iskopane te zemunice, bile su te pripreme u tom pogrešnom pojasu, sam do treće linije odbrane, tu je, pored Karole Morine, izvršena treća linija odbrane zemlje, baš sam bio u tom trenutku sa načelnikom štaba Nikolićem, koji je vodio sam taj ogroman posao, bila je minirana isto granica, mrudovima, ne znam, i nekim drugim sredstvima, protiv tenkovske i tako. Međutim, očekivao se na Karoli Morine da će ući glavni napad. Međutim, desio se na Karoli Košare, znači, koliko, 5-6 km od Karole Morine. Dobro, vi ste bili na nekim, da kažemo, znači, taj mart je počeo, niste imali neke veće susrete sa albanskim teroristima ili je bilo... Pa, mislim da su veći deo je bio očišćeno do marta. Imali smo neku akciju u januaru, 16. januara. Lepo se sećam, to je selo Donji Gornji Ratiš. Mislim da je to bila grupa Haradina, koliko su kasnije pričali preko medije i naši obaveštajci. Imali smo iskustva, imali smo dobru obuku, imali smo dobar starešinski kadar, eto sa te strane mogu stvarno da kažem da smo imali tu neku prednost u odnosu na Šiptare koji su išli kao rulja, ne znam, horda koja je streljala baš sa te strane. Kakvi su Šiptari bili kao vojnici, ono što ste vi primetili? Kao borci, mislim da su bili podmukli, oni su gađali iz nekih puškaranja, trenutno puškaranja i povlačili se, mislim, dok smo mi uporno držali sve naše linije i do kraja je ostala linija gde je utvrđena, konkretno gde sam ja ranjen na Rasa Košaresu, tu je i do kraja i ostala linija. U blizini Karaola. Vi ste bili u tim danima kada su bili najgori napadi, znači 9.10. Na početku, da. Kako je to bilo? Kako ste doživjeli zapravo taj... Pa ukratko mogu reći u prvih dana u tri rečenice. To je bio jedan haos, žurka, jurnjava po šumu. Eto. Bilo je ono, haotično samo, mislim, i za svakog mladog čovjeka koji se susreće sa borbom, taj pravi talas je bio najgore, ja mislim da su gađali svim mogućim sredstvima i minobacačima i njihovom artiljerijom iz Albanije. Da ne zaboravim da kažem da je tu učestvovala i regularna vojska Albanije u tim napadima. Pored kasetnih bombi gde su 11. maja poginuli naš starešina, stari vodnik Milijan Tošković, u noći na 11. na 12. maja poginuli. I još nekoliko drugova je bilo ranjeno. Onda dolazi 14. vi ste ranjeni 14. 16. Da. Bio sam u komi mesec dana. Da bi se probudio na VMA 12. maja. Posle toga dugo vezan za krevet, stvarno. 3-4 meseca, taj sam oporavak. Kako ste bili ranjeni?
Čime? Pa to je u Gellerom predalo u glave, snajperom, mislim da su gađali. Gađali su i minobacačima i pucali se sa njihove strane. Biste osetili nešto ili samo ste se probudili na MMA? Pao sam u komu posle toga. Posle toga ništa, tek posle kasnije na MMA. Se probudili. Imao sam tri operacije, da ne zaboravim. Vi ste se već probudili, tako to je, kako da kažem, ono sve najteže je prošlo zapravo. Kakav je te osjećaj, vi ste vezani u krevetu, vaši drugovi dole, čemu razmišljate na trenutku? Pa trajalo je bombardovanje i dalje, gađali su 24 sata, znali smo da 19 najmoćnijih zemalja protiv jedne male države kao što smo mi, ali mislim da smo dostojni naših slavnih predaka i da smo izdržali i pokazali što se mene lično tiče i naše jedinice, da smo i uspeli da zaustavimo tu hordu i sam taj napad na krv. Koliko dugo je trajao oporavak? Pa trajao je prvo u banji, u Slankamenu, u starom Slankamenu, tu sam bio neki 5-6 meseci, posle sam otišao u vojnoj bolnici Menjene, tu dugo, to je trajalo nekih, pa ja ne znam, 3-4 godine možda, znači na početku. Kažite mi za te 3-4 godine, šta čoveku prolazi kroz glavu? Pa samo stanje u državi, pogledaš, do pre godinu dana, dve, bio si u punoj snazi, ne znam, odjednom padneš u krevet, mislim da, kažem, treba upotrebiti nadljudske napore da bi sve to čovjek preživao. Ste rekli nekad cijevima, gde sam pošao, nešto, nisam prespavao taj poziv, ono, mogu sam to leto da idem negde na pecenje, se zezam. Da, ali sam poziv u vojsku, bila je obaveza i i tako smo vaspitani, tako smo i u duhu, u slobodarskom duhu. Da, da, tako može da se kaže. Kažete mi... Da, i da slobodan čovjek, mislim da svaki slobodan čovjek može da kaže da treba da bude ponosan na sve to i da uči mlađu generaciju na takve podvige. A kažete mi, kako su vas vaše kući dočekali, je li bilo ono, sine, dobro jesi ti nam živ, zdravo? Pa da, samo kad se čovjek vratio živ i zdrav, da. Ne baš zdrav, ali kad je uspeo da preživi pak u košaru, tako. Šta vam je ostalo za uspomenu na 99. na košari? Da je leva ruka malo teže koristite. Da, mislim da sam moral, drugarstvo, to je, mislim da je to bilo presudno što se tiče tog morala 98. još na početku bombardovanja oko 16. aprila kad sam ja ranjen, recimo, tada su već pristizali i druge jedinice, dolazili su iz vojne policije, iz 5. bataljona, sa Topčidera, iz Niša, tako koliko sam ja vidio neke moje klasiće i tako. I to je taj presudan moment kad dolazi u pomoć druge jedinice, znači da znaš da nisi zaboravljen od ostalih i tako. Kakav je osjećaj kad ih vidite dolazi da pristižu da vam pomogu? Pa rekao bih da čovjek dobija neku snagu da izdrži i dalje, da može i 24 sata da ne spava, samo da bude se zređen baš na taj posao koji radi. Eto. Tu 98. i 99. do ranjavanja, sve što ste bilo šli, kad bi mi bilo najteže, ili bilo neki teški trenutak? Pa samo momentu kad su bili ranjeni drugovi ili kad je neko poginuo i tako.
iz sastava četiri... Koliko je do tada... Pa, konkretno iz sastava četiri vojne policije poginulo je četvoro vojnika i jedan starešin. A mislim da je ranjeno oko 50-ak, tako. Ne znam tačan broj, ali što je za jednu četu, ovo je stvarno proporcionalno veliki broj. Mislim da sam ja među težima, da sam teže ranjen, najteže baš prošlo tog dana, nas 12 je bilo u samom startu, još četvoro njih je posranjeno, ukupno 16 vojnika ranjeno. Da bi komandir četa u dogovoru sa generalom Živanovićem povukao četu, tu su preuzeo 5. bataljon vojne policije iz Beograda, sam taj položaj na Rasa Košarisu. I mislim da je do kraja, da su linije ostale do kraja bombardovanja na tim položajima. Kažite mi, kada ste čuli da se vaše jedinice povlače, se vojska povlači, kakav je osjećaj bio, a vi ležite ranjeni? Da, pa znali smo šta smo uradili, znali smo da nismo poraženi, i to se moglo i da se vidi da to nije bila poražena vojska, da se slavilo, da su velike kolone tehnike i naoružanja, povlačio. Mislim da su to rekli i ovi iz međunarodne zajednice i NATO pakta. Videli su da tolika sila, tolika vojska ne može da bude poražena. Koliko su oni upotrebili sredstva, gađali su recimo na samo Košare 24 sata. Da. Mislim, minut ja nije mogao se izdržiti, stvarno više. Mi koji smo bili gore znamo da jedan minut bez dodatne neke, nije mogao da se izdrži, stvarno, da je trajalo još malo, trebalo je neka smena da dođe ljudi i tako. Hoćete da kažete, bez te, kako da kažemo, bez pomoći ne bi mogli... Drugih jedinica, naravno. Obično kažu, najteže mi je bilo ili je, žalio sam kad smo se povlačili i tako, jel? Čemu ste razmišljali? Pa, postoji, da, postoji, da, postoji to, mislim da, postoji to da, da, ali da se, ali sami položaj kao položaj, mogu se još uvijek da se drže, mislim da do potpisivanja Kumanovskog sporazuma mogli da traje to i što se nas tiče i godinama, eto, kao, ali eto, preovladala je ta politika da se potpiše Kumanovski sporazum i mislim da nismo bili poražena vojska, da smo, eto. Kažite mi, ranjeni ste gde? U glavu? U predelu glave, da. Dobro. I ostali su, imate problema sa levom rukom? Da, ostale su posljedice, mislim, to su trajne posljedice do ruke, noge. Imam i gelera po levoj strani, tako da... Dobro, vidim otežano korišćenje zapravo ruke i noge. Kažite mi, u razgovoru sa nekim vašim saborcima, jeste vi imali, koji su doživljavali neke neprijatne slučaje, jeste vi doživljavali da vam neko kaže šta si vrešao, bre, vidi budalo jedna, sad ćeš sakratovano, ili bilo to? Pa ja lično nisam, ali mislim, osjetilo se ono posle onih promjena 2000 i tako, da nismo mogli da kažemo gde smo bili, ne znam, na Karavoli Košare, šta je znam, to je trajalo, to je... Sve do ovih problema, do 2012. nekada, koliko se ja svećam, onda su počeli da daju, eto da kažemo, dali su tu mogućnost da možemo nešto da ispričamo za šta se dešavalo na Karavoli Košare. A kažete mi, kako ste se osjećali u tim trenucima kada ono, znate to što ste rekli, da ste učinili veliku stvar, ste odbranili zemlju, da ste ostali i da ste osvetali obraz, a jednostavno neko vas gleda sa prezirom ili sa sažaljenjem ili... Kada čovjek zna šta je, ko je i šta je, onda, ne znam koja sila može da ga napadne i da on stoji čvrsto, ponosno i eto, tako ja to gledam. I sad još bih zamolio da mi objasnite te medalje na vašim grudima. Pa ovo je za zaslugu odbrane i bezbednosti
u odbrani državne granice, ovo je organ vojske Srbije i vojske Srbije, da. A kada vaši vide roditelji, prijatelji, šta vam kažu kada vide tako kad nosite, pošto vi to zaista ponosni sa pravom i... Pa... Jesu i oni ponosni na vas? Jesu i mislim da je zasluženo u pravom smislu reči.